mislim da je ovaj film jako važan i danas. To je duboka studija muško-ženskih odnosa i pozicija muškaraca i žena u društvu. Položaj žene je bio stravično težak. Žena u jednom surovom muškom svetu bez prava na bilo kakvo mišljenje, bez prava na stav, bez ikakvih prava zapravo. Od samog početka meni je zapravo sve vreme negde provejavala jedna rečenica koje nikako nisam mogla da se otresem. Nju izgovara Nela Mihajlović koja igra moju svekrvu. Dakle, nakon jedne teške i stravične odluke koja je donešena u moje ime, a tiče se mog života, ona izgovara suštinski jednu vrlo jednostavnu stvar. Katina rečenica, ćuti, trpi, to je ženski posao. Rodi pa umri. To ti je u tom trenutku položaj žene. Pa možda je svima nama zapravo u 21. veku teško da nekako to pojmimo. Mislim, način na koji su oni živeli i bol koje su te žene podnosile, nekako mislim da ne mogu da merim ni sa čim. Mislim, možemo da probamo to da razumemo. A opet sa druge strane, mislim da smo svedoci da se i dalje nekakve takve stvari oko nas dešavaju. Mislim, posebno u ruralnim sredinama, mislim da to još uvek negde provejava. Položaj žena je u to vreme bio izuzetno težak. A moje lično mišljenje je da se nije mnogo promenio do dana današnjeg. Muškarci nekako tvrdoglavo drže tu svoju poziciju patrijarhata i dominacije nad ženama, tako da ja ne mislim da se mnogo šta promenilo. U suštini mislim da treba ovaj film da nas natera da se preispitamo dokle smo došli i koliko su neke stvari ostale iste i da li čovek može da živi bez slobode i bez prava na izbor. Ja lično mislim da je to nemoguće i da je to gori zatvor nego onaj u koji te stave.